Šta je zapravo taj proces na psihoterapiji kad neko dođe kod tebe prvi put? Pa u principu Opet, svi dođu Svi dođu po neki savjet. Tako je. Svi dođu po neko rešenje, zapravo bih ja rekla, ne po savjet. Pa ili savjet ili rešenje ili da prepišem kao radi to i to i za ne znam 3 Ali do 10 Jelena, dana. ti šta radiš? Daješ Pa recept ja- za uspeh? Pa naravno. Jer ja sam uspela što i drugi da ne uspeju. Dakle, Jelena piše recepte. Da, šalim se. Ne pišem recepte, ne dajem laka rešenja, samo pomognem osobi da nađe svoju istinu. Mislim, sad se nekako mnogo baziramo na istini, ali u principu svaka osoba je doktor za svoj život. Svaka osoba je majstor za svoj život, u smislu svaki dan živi taj svoj život najbolje što može i da je neko drugi na tom putu pao bi. I onda i on ima rešenja, nemam ja. Jer ja imam samo neke, kao onaj puzzle, pa sad ja imam po neku sličicu, ali nemam gotovu sliku. To znači da ta osoba u stvari treba da sklopi svoj puzzle. Onako, ako je to sad sve pomešano, ja samo pomognem nekako da on sklapa, ne ja.